Veži vamo! Vuče, gde si? Ovo sam moram da uvesi sve kome dalje. Trenutno je za mene mnogo lep i sunčan dan, ali za 5 minuta će se to promijeniti. Jer Goldrito i ja ulazimo u Viper Escape Room, bukvalno pakao sobe, ne znam ste gledali The Soul Testeru. Tu sam da imamo otprilike sat vremena. Da, sat vremena mjesto. Ako ne uspijemo da izađemo, ubiće nas motornom testerom. Brzo. Šta, iseći će nas. Ja bih volio da snimam još za YouTube, a ne da me ubiju. Ja ne znam, ovo uopšte nije pametna ideja, ali ajde. Probat ćemo. Ako niste dovoljno dobro razumeli, mi imamo sat vremena da pobegnemo iz krvave sobe. Za tih sat vremena imat ćemo nekoliko tajnih zadataka i slagalica da rešimo. Za to vreme će nas posjećivati ukrite stvari i čak i demoni. Naša misija je da izađemo iz zatvora, da skinemo lisice, da sakupimo slagalicu i da složimo, tj. Da rešimo i da izađemo iz sobe u roku sat vremena. To je ovde. Vi što moramo da stavimo povest preko očiju. Očiju, glave. Ako niste dovoljno dobro razumeli, mi imamo sat vremena da pobegnemo iz krvave sobe. Za tih sat vremena imat ćemo nekoliko tajnih zadataka i slagalica da rešimo. Za to vreme će nas posjećivati ukrite stvari i čak i demoni. Evo, ajmo, krećemo. Čak i možda i da. A možda. Znači, John Kramer vas je zaključao u njegovu sobu za mučenje i odlučio da imate samo sat vremena da izađete iz nje. Niko prije vas nikad ne uspio. Jeste mi vam posljednja nada da vi uspijete ovo, da se izborite sa ovim. Čitajte sve što vam piše na zidovima. Čitajte sve što vam piše na podovima. Pratite njegove tragove i nadam se da ćete da uspijete da izađete. Čekaj, ne kontam. A možeš da pruđeš bro uopšte? Možda ti meni možeš da daš ovde? Misliš? Aj, baci! Zašto je meni dala što tebi ne doda prvo ili se te bije? A? A, zapravo to. Aj, daj, baci da bi da probam ovde. Zato imam ja... Kako i šta ako ne dobacim? Ako ne dobaciš, mislim da ostaje vama i umiru. Možda čak sam i uspio. Možda si ti promašio da znaš. Možda čak nisi dobro bacio. Možda sam čak sigurno uspio. Levo ti je, levo je otišao. Ijaaa, šta je ovo krv, ijaaa. Ovo mi stvarno već nije trebalo. Bro, gdje si bacio? Ma ne, gdje skontaj, veruj bratu. Pa šta je toliko mračno, ne možeš da skontaš? Da, brat. Ovako sam bacio, op, i otišao je u levu, u krivu. Evo, prošao kavez. Jeste. Možda se odbilo i došlo do mene. Ju, možda nije upova. A, meni se odredira. Gdje je ključ, bre? Evo, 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 našao sam ga, našao sam ga. Gdje je ti? Aha, gdje je tu? Jel ušao unutra u kavez, jeste? Usao sam se. Okej. E, meni je ušao. Šta ti je ušao? Evo ga, otključio sam, Goldi! Aaaa, mogu vratiti se. A, zabavno. To, otključio sam. Iku, iku, iku. Hajde, tvoj brat, ovo. Čuješ, imaš još neki ključ, nešto? Ne, ja sam morao da znači. Imamo ove lisice, ne. Okej. Imamo lisice. Gledaj, gledaj, znači ovdje imamo dvije lisice. Jedne su zatvorene, kontaš. Dobro. A ove drugi nisu. Da, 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 da. Ne, da. On je još slavio. Što si ga? Ti si ga zaključio, čekaj. Mroz. Čekaj, znači ti treba vjerojatno da pronađeš ključ, jel tako? Da. Pa dobro, ova karta krvava je baš lepa, znaš? E pa da, generalno je, nisam ni video s obzirom kao. Da, vidi da nešto piše na zidu. Piše dve crte, je rođen, dve crte. Was he born? Aha, ne, ovo je na engleskom. Je rođen. Znači ovdje dve crte, je rođen. A! Zaboravim se da ovdje je krvava. O, ju, gledajte kako ovo odvratno izgleda. Ruke, fuj, idemo odavde. Šta kaže, ovaj svet je okrutno mesto. This world is a cruel space. Bro, vidiš šta sam vidio pored mene?
je umrlica. I on je stvarno umrlica. John Kramer. Umro 1958-2020. Do 2020. To jest nije umro 2, nego rodio se 1958. A umro 2020. Bro, možda me jako boli zglo, daj samo pomozi. Ha! Kako sam ja glup. Što ti glup, druže? Mogu si da uzmeš i da odpružaš se odmah. Iskreno. Ti bi umro, real. Da me nema. A vidite šta je pravi prijatelj. Ja znaš, bro? Ne, kako treba? I ti nekad sam tu lisicu žuru? Ne. Neće, nije to taj ključ, nije to taj ključ. Znam, u stvari, gledao sam ja, mog čale te jedan drugi policajac ima ovako u ovom dobro ključ, sad sam se sad. Znači nije ovo i ovaj stop. Ono, i onda moramo da nađemo još jedan. Moramo ljudi da nađemo onda ključ negdje. A! Ovo isto zaključ. Ovo. Jao, već se šolja ljudi. Jao. On povlači vodu. I našao sam nešto. Šta je to? Luka Marinković. Iako je veoma bogat i ostavno... Ljudi, našli smo neke spise za Luku Marinkovića, ne znamo ko je to. Imamo krvu WC šolju, snim... Šta je ono? Ija... Nešto vidim u WC šolji. Nešto vidim u krvu WC šolji, moram da uzmem. Uzao sam, evo ga. Nešto sam našao bro, nešto sam našao bro. Tri, mislim da to, ljudi, nešto sam ključ. Može to ključ za tebe? Je li ono intro? Jeste. Jeste, to je to. Ajde, ključeve. To je ovako. Evo kako uspio sam. To dok je. To dok. Kako me zgodi. Gdje je moj bro? Moj bro. Idemo, sad ćemo porešiti. Imamo još 51 minut, ljudi, još 51 minut nam pali. Dok, ne moram, ovo se zavrbati. Evo, jako puno. Okej, imamo ovaj. Ok, vidio sam ove kada sam uvode tuče. Oni nema. Ovo su ti šifre. Da, šifirano. Nešto, dobro. Ovi svijet je ohrotno mesto. Ok. Ok. Moram da razmislim. Eno ti tamo neki napis. Godine. Year. Godine, year. Ali vidiš i tu ima isto neke crte. Znači, malo se to se poveže. Ju, ko kratanac. Ovo je šifirano stvarno. Ju, i ovde. Vrlo se su ovde. Bio je oženjen, ali je voleo da krade. Jupidnici. Ključ! Juj, ja vidim da nešto mi je! Ključ vama iz B.O. Ali imamo dvoje ključa. Dva različita, da možemo da ključamo nešto ovo. Ne, ovo ti je sve na šifre, mora da se pobjede šifre, jel? Ajde, imamo što je vaše kartice. Evo, M, M, I. Evo, ima ključ, čekaj, da probam ovo. Druže, oni namjerno odrađaju pa
važno da nam teče vrijeme. Neko ne bude nebitno stvar, a? Prvo da završim, on gleda u tebe. A? On gleda u tebe. S druge strane. Da nam ne odmaže. Valo mi se piše. Znači, piše, prati svoje se... Srce. Prati svoje srce. Follow your heart. Na vrhu svega, on... Iza sedišta. Iza sedišta. Iza sedišta. Iza sedišta. Ja, ali vam poneštima, udilo mu neka, nešto piše, zavist, i na engleskom, blud, okej, okay. Gordost. Mi se trebamo da povežemo. A kod mene ljudi piše proždrljivost, lenjost, gnev i šta je posljednje, pohlepa. Što sve ovo možda znači, brate? Možda to su možda njegove osobine, kakav je on čovjek. Misliš? Kontaž, moguće, moguće. To je zapravo uopšte, to je jako dobra teorija. To je jako dobra teorija. Ili su ovo zagonetke ovog čovjeka koji je zapravo on. Ima smisla. Umrlica, čovjek, aha, ovo su osobine ovog, to jest ovog se umrlica. Još piše, prati svoje srce, a ovo je njegovo srce. Moramo, ostavite ovo, ne, okej? Okay? Čekaj, čekaj. Piše nešto na zemlji, nisam li pročito, brad. Prati korak. Evo ih koraci. Koraci vamo. Evo ih ovde. I gde? Gube se koraci. Gube se koraci, vrlo? Ko je vič? Čekajmo, ovde su neka slova, okej? Okay. Ovde su brojevi u redu. Bro, ima ovde neke mutičice, neke tačkice. To sigurno nešto znači. Bro, da prostudiramo cijel ovaj papir ili nemamo? Ajde, prostudiraj, ja ću da istražim ovde. Možda imamo nešto džakvajima. Možda imamo džakvajima nešto. Nijemo bukvalno ništa. Nijemo. Šta piše tu? Brate, šta piše? Da je bio bogat i ostvaren na poslu i porodici i nikada ne može biti ni miran ni srećan. A šta kad ima, brate? Ti neki lanac je ukvarno. Ne, ovaj se pomerio! On nije bio tu! On je bio ovdje smo ga bili stavili. Gde stajao? On nije bio tu. Kod koraka ovdje stavio. On nije bio tu! Evo sad će niko da vam vrati gdje stoja. Siguran sam da bio stajao malo, a ne ovdje. Evo ih ovdje. Ovdje. Kamerno ne si ti pomerio ga, bez predstavlja. Onda ovo se pomera, brate. Ovo se pomera, bili okrenuti samo trojica, ovo se pomerilo bilo. Možda kad uđe tamo, otvore. Ma šta pa ne uđe tamo? Bravo. Vodno je nešto! Ovo me gleda jako. Dođi snimiš, snimim mu tačnu facu kako me gleda. Bukalo me gleda kad pogledam ovako. Jezivo, zamisli, to ti iskoči. Ja njega da stajem ovdje, bukvalno ga pogleda. Što ako se vrati? Što nosi ovdje? Eksploziv. To je... Aj pa mi se. Eksploziv. Eksploziv. To je eksploziv? Da. Šta s njim misli? Ja sam mislio da je to motor s kojim se kreće. A? Možda? Možda. Brate, ajde moramo da rešimo ovo. Gnev. Stavi ovdje, gnev. To su osobine ovog čoveka koji se nalazi ovdje. Pohleba, gribe, spravi, put, gost. Aaaa! Ujebate! I sad se gasilo. Sad će nam sve biti otežano, burazi, eno, ne vidi tamo ništa. Sve je teže, burazi, uglavnom ovdje piše da on bio manipulator, da je ono sve se. Ali za te vica ponela. Što ti to? On je masira neko. Ne, ponela sam za glavu, da imam brate za sosete. Tačno gdje gledaš? Da. Ljudi, imamo još 40 minuta, bukva moramo da požurimo. Aaaa, bro, našao sam još ovih. Istih. Našao sam još papira. Jovana, Miloš, Luka. Je to spisak ljudi koji je on ubio? Čuješ? Ne znam. Ovdje su brojevi. Ali ja nije nisam vidio brojeve, brate, ovdje. Što si rekao, Luka? Ima nešto 5 slova neko ima? Ima Ivana. Koliko je to slova? 5 ili 6? Ajde, vrati se. Mam, vrati se. Ne, nemoj! Ne, zaključati nas. Šta radi? Ti mogaš prijeti da se to počne na vreme. Što da je zaključio? Nije zaključio. Pa neko je pokazano mi je vjerojatno ovo.
Televizor, točak, igla. Televizor, točak, vidi ovo bro, šta je? Televizor, televizor. Točak od ovoga? Ima mi djevo, više voli mene. Da su tu imena od ovoga, ovo troje nas pisi. Jeste, jeste, Luka, Jovana i Miloš. Jeste, jeste, to su njihovi imena. Čekaj, čekaj, dozvam papire. Gdje su papire? Gdje smo ostavili te papire? Gdje ćeš ti papire, bro? E, najmijek na podu. Ti si uplašio. Buro, sam uplašio sam se, samo sam bacio sve, fantašno. Znači, to su inicijale tih ljudi, tako? Ej, baba, piši nešto. You are free. Da smo slobodni, ali nismo slobodni. To možda znači da možemo da preskočimo. Ljudi, skontali smo, znači, da su imena znači, od ovih ljudi. Ovo je Luka Marinković, je za Jovanu i M je za Miloša. Tako da to su za njih, bukvalno sve spojeno, samo moramo da provalimo kako dalje. Imamo još malo više od pola sata, kao što možete da vidite. Ovo je okrenuto. Ključ do preživljavanja... Šta je ovo? Evo ga broj! 7-1! Šta je ovo? 3-5! Ej, CMR 3-5, bravo, našli smo. Daj, da, možda tu. Moramo neke naći 7-1-3-5. Daj, ja probam ovdje. Ne, ovdje su, ovdje su... Tu dolazite, tu dolazite, spod ovdje. 7-3-5, neće mi se ključati. Neće? Mene je vrlo će tebi da znaš. Čekaj, tri predmeta? Treća fioka, je tako? Ili ovo? Ajde, ključe ovo, ja ću ovo. Ovdje je koji 7-1-3-5, je tako? Okej, ljudi, moramo prvo da rešimo ovo za pavada dole. Imamo televizor, točak i iglu. Ajde da gledamo, pošto ima ovdje tri ove da pogledimo, koga ima televizor ovoj sami? Jedan? I sigurno ima jedan. Možda ima neki skriveni, a? Nije jedan televizor, nema šanse. Jedan televizor, točak. Koliko točkova imamo? Točko? Ja, malca, to su tri. Tri točke, jedan, tri i igli. Prebro si ja imaš. Joo. Jesi ti uveć ješ ovdje našao? Evo ih. Ali i tu si našao. Evo uzmi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jel ovo računamo kao jedno? Koliko si li nabrao? 9? 9. Znači 1, 3, 9. Ajde probamo tu, ajde probamo tu. 1, 3, 9, 1, 3, 9. Evo ga! Uzmi li smo! Bravo! To je to bro! Jo, što je to? Što je to? X označava mesto, X. Marks. Čekaj, moram da ugasim moju lampu. Aha, to je infra, ono, vidjet će se na polu. Samo pod tim svetlom može to da se vidi, to ti je to. Ja ću pašiti malo dopuniti u vode. Šta kaže ovdje? Označava mesto mark spot, x mark, okej, x označava mesto. Ajde ti istraži malo. Ajde. To je svoj ovdje kada se. Moram da provalim ovdje, šta je, znaš, šta je ovo? Beži vamo! Beži vamo! Vuče, gdje si? Moramo se, moram da ugasi sve toga da vidi. Ovdje će me zaključati! Nego da me zaključaš, alo! Ja otišao! Ja otišao! Jeste! Usao sam se! Morao sam da se sakrivim iznova! 3, znači 7-1-3-5 ili 5-3-1-7? 5-3-1-7, ne. Znači 7-1-3-5, to je to. Okay, ajde, probaj ti i to, ja ću isto ovdje. 7-1-3-5. Odključio sam 7-1-3-5! Odključio sam, odključio sam! Znači, taj. 7-1-3-5, to je to. Ijo. Utičnica. Ok, ljudi ćemo našli ovu utičnicu. Ja jedino što sam vidio, možemo... Tu, ne? Neko od ovih. Dva komanda. Ili ovo kao dva i to ga otvaram. Okej. Okay. Nije. Onda je broj, onda možda je teorija i druga kocka po redu. Možda treba još jedna. Čekaj, mi smo dobili ono, ovo. Dobro. Moram da isključim svoje ovo da probam da pronađem. Vidim da ima nešto na zidu. Gledaj tamo možda. Evo! Jo, vidiš, vidi se nešto na zidu. 2, 4, 9, 1. Uvijek se vidi na zidu. Znaš što čekaj to? Ja sam pravom se, bukvalno skoro se da se ne vidi. Samo se vidi. 2, 4, 9, 1. Nikad ne bi provalio inače. Bukvalno, ajde, vama. Ajde. Znaš što je 2, 4, 9, 1? 2, 4, 9, 1. Ja vrlo tu dobro, da, vrlo tu dobro je, bro. Dobro si otvrđao si ga, bro. What the fuck? Ne znam, nemam pojma, brat.
Jo, još jedna spisa. O, što je ovo? Oko odluke. A, oko! Oko odluke Markovića. Filip. Filip Sokolović. Oko. A, ljudi, pogledaj kako ovo izgleda. Pogledaj, vidi kako ovo izgleda. Ogavno. Jel on ima oko uopšte? Znaš što piše ovdje? To je čovjek koji gleda mnoge porodice u oči. O, brati, ovo oko. Špijunka. Vidi ovo. Špijunka. To, špijunka ti je kao oko, kapiraš? Špijunka da gleda kroz to. Aaaa! Otvorilo se! Otvorilo se, upravo si. Nešto ja da skontam, a? Jo. Okej, okay, našli smo još neke stvari ovdje. Našli smo 1-6. Kolektujemo, da, 1-6. 1, sve ovdje. 2-4-6-7, 2-4-5. Ovdje 6, ovdje 6. Jeste. Ljudi, imam pincetu, sam dobio odavde, bukvalo, i sad ne znam da li... Mogu da otvodim nekako spince. Vuče, vuče! Šta bi? Pogledaj! Ja tebi ovo izgledim kao brojevi. Kontaš? Kako misliš? Ovo je broj 6. Dobro. Ovo je 7. I šta je ovo? 6. 8. 8? 6, 7, 8. 6, 7, 8. Ja mu te dao liče kad pogledaš. Iku, ljubim ga u glavu, sad ne to treba da iskoristim, bukvalno 6, 7, 8, ja sam pravo se. Ajde, ajde, ajde. Uguci tu 6, 7, 8, već je na drugu. Moram, na to je radi, ostale su sve sa slovima. Ostale sve sa slovima. Evo ga. Uspio si, bravo, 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 to je to, to je to, to je to. Kako se otvara gen? O tako? Ha? Buži. E, to, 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 to. Ovo je prva pomoć. Ima dno još nešto. Znači, pincetom, a? Magnet. Mislim da pinceta samo zbunuje, a? Ja znam, ja mislim da znam, ovo iz filma deo, kada ima ovo, bukvalno, šta je povezano s ovima? Ovo je trag, mislim, sražili. To je, okej, crveno je, tragovi su i ovo je crveno. U filmu je bilo da moramo da sa ovime pratimo to. Znači idu jedan napred, drugi napred, ovdje dobro. Ide desni korak, desni, to je desno. Desno. Sam da neki trav ne sjedno. Šta je ovo napred ili? Opet. To je to ručak. Joj, šta sad još trebalo? Koliko nam je vremena ostalo? 19 minuta? 19 minuta, ti pogledaj. 19. Prsti. Prsti neči. Prsti od onog Miloša. Fuj što je odvratno. Piše Tošić. Dejan. Dejan. Dejan Simić. Ok, idemo, koje još nismo otključili? Bro, nismo otključili ovo, ok? Ovo je pravi meselo. Nismo otključili ovo, vidi bro. Ovo, dvije stvari nismo otključili. Stani, a ovo? Misliš da ne treba? Možda. Ili zbunjuje samo, možda su prazni. Možda na prsta moramo da klikimo da držimo nešto. Brate, ovdje su neka imena s prstiju, brate. Dobro. Meni piše Dejan Simić. Okej, meni su Milojević, Tošić i Denis. Ovo, čekaj. Ko je bić, ko je? Ovdje su neka, okej. Bio je oženjen, ali voleo da krade. He was married, but he loved steel. Evo, pogledaj po prstima koje bi oženjen, da li ima oblik prsteni? Ovo ideja nije sve ko nokte, brate. Evo ga, ovo, jel ovo je prsten? Jel to prsten? Oni nemaju, pogledaj neka razlika. Znači, bio je oženjen, ali vole da krade. To je bio Dejan. Ovdje su ti, ovdje su ti slova, ovdje su ti slova. A prvo je Dejan, prvo je Dejan, ukuc Dejan, ukuc Dejan, ukuc Dejan, ukuc Dejan. Okay, evo, svi smijel, bravo, moj. Jo, još ovih! Šta je ovo? Ima još našto gore. Šta je to, šta je to? Bora, za ovo ništa nije. Ok, sad čuje, da je ništa pravo. Nije, ovdje da imamo, ovo je 9. 9, 2, 4, 6, 8, 9. I ja, još 4 imamo još za 15 minuta. 4 mora... Ostalo me ljudiš, ovo je katonac ovdje, ja mislim. Moram njega da provalim. Ovdje ima neki, ovdje ima bukalo x-evi i crtim se. Šta još nismo gledali, Bora, si pretražio lutku tipa? Ono džepove, ja sam...
Ja sam još mislim da će biti nešto po čemu ima dekoracije. Što su mu ovo? Ovo je nelogično. Pogledaj. Oni su mu ugradili nešto. Evo ga. Pogledaj. A, prst me boli. Si našao to? Da. Lažeš me. A joj, otključave. Ja ne znam od čega to može biti. Možda da ovo ovde. Možda da ovo ovde. Od prvog. Jel ide? Od drugog? Da. Bravo. Čije je to slika? Neče slika. Ime pacijenta, Pantelije Jandrić. Vidi ključ mu ovde, pogledaj, pogledaj ključ mu u tijelu. Proguto je. Ili mu neko stavi Pantelije, kako se on zove? O, ovo, to je John, ovo je Pantelije, da tako? P, A, L, T, E, L, I, J, A. Ovo tačno, Jandrić. J, A, N, D, R, I, Č, jeste. Bravo, bravo. Znači, to jeste taj lik, ali imaju x-evi. Čekaj, ljudi ima 4 x-a i 4 slova. Prvo je p, ajde provamo tako, ajde diktiraj. A, bravo! P? A, p? A, p, a, p, a, p, a, dobro. J, paj, čekaj, p, j, p, a. J, j, d, si siguran? J, d, paj, znači za sve ove x-evi. Evo! To je to. Bravo! To je. Ale... Jel unutra nešto? A, bobice! A pipi mi ovo, znaš kako je ligio? A, brate! Znaš kako je mokro? Bre! Jao, fuj, znaš kako se smrdi, pa mi riši? Jo, brate, obrata. Baš je gadno. Drugi ključ, ljudi. Drugi ključ. Ključ je sigurno. Drugi ključ, ljudi, drugi ključ je ovdje, pogledajte. Jel to sve? Jao, još ih je ostalo brzo. Četiri. I to je osmica, to ti je ovdje? Još dva su nam ostalo. Malo i složili smo, ljudi slagali, cu, bukvalo ostalo... Samo 11 minuta. Bukvalo 11, 10 minuta, da. Brzo, ostalo nam još dvije, brzo razmišljaj, ključimo se. Šta nismo pogledali, ajde sad stvarno. Šta nismo rešili, šta nismo... Koji katar? Ovo je sve završeno. Evo smo pogledali, ovdje je sve završeno, ovdje je sve. Unutra možda. Ovo nismo rešili, ovo je jedino što nam je ostalo da dođeš. Bravo, bravo. A ne mogu, ne znam, ne razumijem gdje ovo treba da ide. Ajde što... Imamo na onome, na ovome su ostali... To nam je ostalo, bravo. Inicijali, kontaš. Dobro, od imena do ovih. Gdje su ovi papiri? Ima tri papira. Na podu negdje, čekaj, evo, tu sam ih ostavio. Okej. Znači papiri, inicijali i ovo nam je ostalo. Ajde pročitaj, ajde pročitaj, ajde pročitaj. Imamo i ove prste. Ja ću ovaj da pročitam, ti ovaj. Ostaću treći. Znači, pročitaj koji su grehovi, možda grehove moramo da poređamo. Vidi, što imam odličnu ideju. Vidi, vidiš da su to imena od njih. Okej. Imamo grehove, ovo je posljednja stvar. Možda njihove grehove moramo da poređamo tamo po tim inicijalima, jer to je jedino ostaje. Vidiš kako ovo tačno... Znaš da ima smisla, jebote. Ovo tačno staje na ovo, pogledaj. Vidiš? Jeste, vidi, lepi se kad stavim. Jeste. Sve što se govori u ovom tekstu, jeste da imam bullet, okej. Hajde ću ovdje. Ostao mi je Luka, meni je Jovana, sljedeća je Jovana. Jovana je voljela najstrašnije da odgovara Natašu i drugim da priča laži. Šta to može da znači? Nije proždrljivost, nije lenjost, pohlepa, gordost ili zavist. Više je zavist, ona je bila ljubomorna, ogovarala je Natašu. Okej. Zavist? Svojim bahatim ponašanjem je doveo veoma lošu situaciju u svoju porodicu. Po celom tekstu, Luka se razlika od ostalih po gordosti, jedino što je imao gordost, znači nije imao gnjev, nije bio bljesan, podložan s lenjost, nije bio lenj ni pohlepa, gordost, jedino što jeste pravi, to jest gordost, ostalo. Poređali. Otvorilo se, pogodilo! Samo! To! Kraj, završili smo! Prije vremena, 7 minuta ljudi! Još 7 minuta! 7 minuta! Čekaj, koji su ostali? 3 i 5. Ima ga samo na opačke, gotovi smo ovdje. Evo je, složili smo slagalicu. Gotova je slagalica. Gotova je slagalica cijela. Šta sada? A možemo da izaćemo? A? Šta sada? You are free! Piši gore. You are free! Piši smo slobodni, probaj da izaćeš. Evo, vrata su se otvorila. E, vidi, ti idi prvi, ti idi prvi. Ja idem prvi. Baš imamo da ne. Uspjeli smo!
to je to, to je to, bravo Ljubo. Bravo. Zajednički timski rad i good vest smo bili brutalno je bilo. DJ. Ju, druže, ovo je bilo mnogo strašno. Ne znam bore šta da kažem, bukvalno ne. Ja sam se tresao u jednom trenutku, uzeo je pištolj i pucao je. Da, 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 bukvalno. Sva sreća nije metak prema nama išao. I ono kad je ušao sa onim nožem, kad smo se zaključali u kavezu, Ja pobegao, ja nisam ispao prijatelj. Mene si ostavio, ja sam sagrio oko pičkice ispod stola. Ne, nisam znao u sekundi, ne bi to uradio inače. Da, pa čovjek se zbuni, a ostaje se u sekundi na cedilu, bukvalno da je real bilo, isekao bi mi rekao, majda ti bi ostavljeni živ. Onda bi ja umro tuge. Da, baš, da bi bilo tuge. Jeste. Ljudi, ovo je bilo mnogo strašno za mene i Goldija. Vi obzir lajkujte video ako vam se svidio. Ništa, ljudi, to je to. Vidimo se. Ćao.